Hello! Vlog Srbije počinje sada. Ja sam se razbolela, fantastično. Evo me, idem kod frizera da se isfeniram i oko dva idem na aerodrom. Deca i Hugo su na antibioticima, ja sam se držala do sad i evo danas kada putujem, danas sam se razbolela. Ali dobro, nećemo dozvoliti da nam to kvari volju i želju i sreću. Idemo kod frizera pa se čujemo posle. Evo me, kosa gotova i dalje ne ličim ni na šta. Raspod sistema, ali nema izbor, mi je kosa lepa. Došla da pokupujem stvari za kuću. Dadilja mi je poslala poruku da šta da pokupujem ove nedelje, pošto će ona da pravi ručak deci i to sve, oni neće ići u školu. Tako da sam došla da sve pokupujem, zato što Bog zna da tate to ne znaju. Tako da ja moram da obavim svu kupovinu. Ali makar imamo nju, pa će njemu biti lakše. Ona će dolaziti ujutru i odlaziti uveče kada on završi trening. I eto, to je to. Vidimo se posle. Bože, koliko se trudim da se kontrolišem. To ono, toliko sam srećna što idem. A opet, ono, deca plaču na vratima. Zašto mama ide? Pošto uvek idem s njima. Borba! Ali evo me! Nosim samo tašnu i samo kofer, nema milion kesa, ja, nema ničeg. Meni je ovo sada kao labirint, pošto ja nemam pojma gde sad da idem. Ovo je sve novo, jel? Tipo, gde sad da idemo? Prvo što sam uradila, radio sa srpskom muzikom, molim vas, Nataša Bekvalac. Ne znam ništa od srpske muzike nove, ali sve ću to naučim na putu do Novog Sada. Znači, vi ne znate koliko meni stomak treperi trenutno, što ću da ih iznenadim, bukvalno sve. Znači, vozim se ovde kroz grad, gledam šta ima novo. Znači, ne znam da vam opišemo. Samo da vas podsjetim zbog čega sam ovakva. Ja nisam bila u Srbiji godinu i po dana. Tako da da, zato sam ovakva. Znači, ja vam snimam sve. Snimam sve sa uspravnom kamerom, kako da kažem, zato ću da pravim reels od svih videa iznenađenja za sve ljude, tako da ćete to vidjeti na drugoj strani, a ovako ostalo ću da vam snimam u ovoj rezoluciji i u ovoj horizontali. Bože, što su svi fini, došla sad. Prvo sam bila kod Zeta u firmi, zove se Vega. Mislim, firma je odrađena, kad sam bila iznenadila sam se koliko je lepo. I prvo sam i devojke tamo na recepciji pomogli da zovu Zeta, mogu da ga iznenadim i evo sad dolazim u banku ovde i čovek kaže, nemoj ti da brineš ništa, sad ću Minju zvati, ti se sakri ovde iza, pa će ona sići, jako su divni svi. Evo, pokupila sam ovog malinog, moje treće dete. Pre nego što pokupimo moje četvrto dete u vrtić. I samo da vam pokažem, jeste da svi znate kakav je Novi Sad, živite ovde, ali Bože, najljepši grad na svetu. I sada idemo na palačinke. Danas može sve, pre ručka mogu palačinke. S čime ćemo palačinke? Možda sa Oreom i kokosom. Oreo, kokos, hoćeš od gore još i čokoladu i kinder? Može. Može. Može sve, ne treba, hvala. Inače, samo da vam se pohvali, moj maleni je, je li to bilo opštinsko iz matematike? Ajde, reci, molim. Prošla sam na okružno. Na okružno? Da. Mili, moje pametno dete, tako da zaslužio od keke sve. Ovako, iznenadila sam. Znači, vlog iznenađenja, tako ćemo ga zvati. Iznenadila sam mamu, tatu,
sestru, zeta, Vanju, Mariju, dve najbolje drugarice, stribora, sestrinog sina, bila sam u školi, to ste mogli da vidite malo pre. Znači, koji prolazak kroz osnovnu školu, ja nisam bila u svojoj osnovnoj školi brat u bratu 20 godina. Tako da onako mi je bilo baš lepo i dalje mi je miris isti, verujte mi. Ništa, onda sam bila kod njega, njegova učiteljica i moja učiteljica bivša, ne znam da li sam to spomenula. Tako da sam i sa njom malo pričala. I evo sad idem u vrtić po moju Bekicu. Nju najviše jedva čekam da vidim. Smrzavam se. Kao što možete primetiti, po moje kosi i šminki, ceo dan sam napolju. Snimci, šminki. Ceo dan sam napolju, bila sam sada kod sestre. Otišla smo zajedno posle njenog posla sa decom kod nje. Pa smo bile sada, bila sam s njim kod frizera. I evo sad idem kuću, ja se presučem, malo se upristojim, pa idemo na večeru. Ali mislim da ću na kraju naterati da idemo na večeru u promenadu. Ko ne zna šta je tržni centar u Novom Sadu. Jer tamo imam, hoću da idem u DM, jer DM ima neke proizvode koje ja obožavam i u Portugalu nemamo DM. I onda ću da je vodim na večeru gore u loft. Ja taj, mislim, kafić, restoran, bar, šta god, obožavam. Igrom slučaja u tržnom centru. Tako da, ništa, onda se vidimo tamo. Ovako, samo sekund. Moram da vam pokažem, iako ona ne želi. Ponovo moju rođenu sestru, da imamo razliku. Ličimo. Moram da vam snimim njen outfit, iako nju jako sramota, ali ja to moram da uradim, što je jako cool. Redko ko za koga kažem da je cool, evo za nju ne bi rekla. Martine koji ja želim da kupim, ali ona je stvarno u tom fazonu, a ja sam samo pomodar. Priznajem, evo na kameri priznajem, jako mi je cool sestra, moram to da se zabeleži. Ne znam. Znači glava me boli. Sva sam začepljena, nos, grlo, sva sam, čujete po glasu, ali nema veze. Bila sam sada na kafi sa mojom Ivom i Dolores. Dolores verovatno znate sa Instagrama. Mislim da, koje ne znam, dovoljno je samo da ukuca Dolores i odmah će vam izbaciti njene fantastične podcaste. I ništa, idem sada u MedLab da odradim test za intoleranciju na hranu, da vidim zašto se osjećam stalno tako da nekako naduveno, da mi je stomak otečen i velik, nekako stalno imam tako neki osjećaj. Tako da ću da odradim sada test intolerancije na hranu, tetovaža mi je skoro nestala, fantastično. I onda ću do promenade da obavim neku kupovinu. I onda idemo da radim usta, s tim što sam ja potpuni idiot i ja sam ovo kako volim da grickam. Ovo sam pre jedno nedelju dana izgrickala i onda mi je tu nastala rana. Rana je bukvalno zarasla sinoć, otprilike, i sad nemam pojma da li će pristati da mi radi ako vidi, ako tu nešto još ima ili nema. Ukoliko ona misli da ne može da radi, upucaću se, ali ukoliko misli da ne može da radi, onda ću da vidim pa ću da odradim botoks. Makar nešto da uradim. Kod moje doktorke Bojane, u pitanju je doktorka koja mi je prvo u životu ikada radila usta, to je mamina prijateljica koja ima svoju kliniku ovde u Novom Sadu i zaista je fantastično, kod nje sam radila do sada usta, ja mislim jedno 7-8 puta, tako da sve ću vam snimiti. Da, evo me tu sa doktorkom. Kao što sam rekla, pretpostavila sam da nećemo moći da radimo zato što imam herpes ovde kako sam. Ja mislim, ja to tako čačkam non stop. Labijalni herpes. Tako da ipak nećemo raditi to, a nećemo ipak raditi ni botoks zato što eto prosto nije, da, zbog infekcije nije sada baš o glavu da to radim. Ali ćemo doći, ja smijem da vas snimim, snimim. Ali ćemo doći na leto, odnosno doći ću na leto pa ćemo lepo odraditi sve. U svakom slučaju sad ću da vam snimim samo čisto da vidite malo kako izgleda i kao čistu preporuku. Ja sam ovde trenutno sa doktorkom, evo me ležim. Evo mogu da snimim malo i prostor da vide kako vam je lepo ovde ova nova ordinacija. Poslednji put sam bila pre par godina već ima, jel tako, bila je druga ordinacija. Nalazi se u, hoćete vi da kažete? U kojoj ulici? Ulica Braća Ribnikar, broj 63A, stan broj 2. Karba Derma. Mi smo radile usta prvi put jako davno. Sa mamom sam došla kod vas.
Kad je to bilo? Pa ima bar 12 godina, ja mislim. Sigurno. Moja, samo sekund. Moja apsolutna preporuka, doktorka Bojana, već ste me pitali milion i jedan put kod koga radim usta u Srbiji. Tako da, apsolutno moju preporuku imate za doktorku, iako sad nećete vidjeti proces jer ne mogu da odradim, vidjet ćete na leto, ali eto da znate svi vi iz Novog Sada, a i šire. Zdravlje pre svega. Jest, mislim, zdravlje zbog toga upravo to, ja sam i rekla, već sam se žalila na vas, da. U smislu da i kada nekad hoću više, vi nećete jer hoćete da prvo odradi malo po malo. I zdravlje pre svega. Jest, apsolutno, doktorka je rekla, nećemo da rizikujemo ništa, s obzirom na herpes, nije htjela da odradimo, ja to apsolutno poštujem, zbog toga i volim da dolazim kod nje, zato što će ona reći stvari kako jesu, ne samo da odradi. Tako da ništa od snimanja toga, ali eto, znate gde da dođete. Sad ću da prođem sa doktorkom po ordinaciji također da vam, da vam ona objasni šta još ima ovdje da se radi, pošto nije samo u pitanju hialuron, već ima svašta nešto. Ovo je specijalistička dermatovenerološka ordinacija, ja sam subspecijalista onkolog, tako se jako bavim tumorima kože, dermoskopijom, preventivni pregled mladeža, rano otkrivanje tumora kože, a između ostalog, naravno, dermatolog sam, pa sve kompletno, sve dermatološke preglede, kompletno iz opšte dermatologije. Ovdje je profesorija koju imam, Alma Harmony, najveću lasersku platformu, ima 7 lasera, evo možda vidiš, to je Alma Harmony laser. Znači, laserska platforma, to je 7 sondi koje mijenjamo i pokriva 65 dermatoloških dijagnoza. Tako da sam ja, što se tiče dermatologije, apsolutno zadovoljna s ovim laserom i jako mi pomaže u radu. A sa njime radimo šta? Čisto da provedem njima na srpski. Recimo, sa ovim Clear Skin Pro, uglavnom je to laser koji mi služi kao pomagač u lečenju akni, aknozne kože, ožilja kod akni, kod proširenih pora, a i između ostalog i za stimulaciju kolagena i u anti-agingu. Ovaj laser koji je ovdje kao Dye-VL laser, on se koristi kod vaskularnih lezija, recimo prilikom lečenja rozacee, jako mi pomaže, i kod pozadinskog crvenila. I kod hiperpigmentacija, znači njime rešavam i hiperpigmentacije. Laser koji jako, jako puno koristim u rejuvenaciji kože je što svi želimo. Da, to je Clear Lift i to je laser koji menjujemo se različiti nastavci i ti nastavci zavisi od stanja kože. Menjam tih nastavaka. Imam određenu i dubinu same gdje će mi laserski snop pasti, tako da on za duboku rejuvenaciju, zovu ga i 4D ili hollywoodski lifting, koji nije hiruški, da. Ovo je naravno sonda za epilaciju, znači za epilaciju tela, izuzetno moćan, dobar. Ovo je ablativni laser, erbium, njime vršim takozvani laserski peeling. I ovo je sonda kojom radim, laser kojim long pulse, kojim radim kapilare, vene, radim mikoze, onihomikoze. I ovo je NIR, radi se Cinderella tretman čuveni, znači dolazi do... Cinderella tretman? Da, Cinderella tretman ili Pepeljoga tretman. Do otoka tkiva i trenutni efekt je da sutradne, recimo danas, sutra je svadba nekom ili neki važan događaj ili je neki važan sastanak. Prosto bilo što bitno, da. Onda radimo tretman, dolaze pacijenti i muškarci i žene, pošto su muškarci što je jako... Pa tako i treba, naravno. Dolaze kad se pripremaju za važne događaje i onda faktički masiramo lice tom toplotom i dolazi do malo zatezanja kože zbog tog površnog edema koji se desi. Trenutni efekt je li fantastičan, da to se u svetu koristi kod tih važnih događaja. Vidnih, da, predodele Oscara. Da, predodele Oscara, verovatno je puno njih bilo na tom tretmanu. Dobro, znači ima se vašta. I ovo je deo kozmetologije. Ovdje imamo pacijenta, nećemo snimati. Imamo pacijenta, nećemo snimati. Samo ovaj deo kozmetologije u toku je
tretman, dobro, zbog privatnosti devojke nećemo. To je naša ordinacija. Ovo je gospođa Aleksić, tako je. Znana kao Ninina mama. Tako je. Dobro jutro od ekipe. Ja krećem kući u 4 ujutru danas, noćas, sutra ujutru, ne znam koji izraz da iskoristim. Bukvalno. Tako da smo krenuli sada da obavimo šta imamo. Idemo malo u šamping. Duo vetar, boga mi. Ovo je pa na kafu, jeste. I tako, zujimo, uživamo. Može biti kao ovo, kad je nekome toplo ovako da bude. Da se hladimo? Može. Ti napravila keki. Pokupila sam moju drugu bebicu sada. U vrtiću, ajmo. Idemo kod bake na ručak. Baka napravila pasulj sa mesom, sa dimljenim mesom. Najbolji obrok na svetu. Bila sam na fakultetu da vidim koga treba da vidim tamo, da se javim. To vam nisam snimala, bilo bi bez veze njih da snimam. Ala, duva vetar, malena! I... Ja u helankicama. Ti u helankicama i keka je u helankicama. I ništa, posle se onda vidimo, posle idem na kafu sa 3 sestre, pa se vidimo posle. Nemoj dunje, znači, izraz lica ljudi oko mene, kada ja kažem sad ću da snimam, samo ako ne moramo ništa da kažemo. Elem, Sonja, tebe niko ne zna, ovo je moja sestra od tetke. Neru svi znate. Neru svi znate. Tako da samo sam htjela da vam snimim naš moment sa koktelima. Ok, hoću samo da završim vlog ovdje, usput dok mama i tata sede ovdje kao pogledaoci. Ali dobro, nema veze. Ovdje pored mene je kofir koji se pakuje. Ali ono što hoću da vam pokažem samo je kesa iz DM-a. Odnosno šta sam pokupila da nosim za Portugal, pošto mi u Portugalu nemamo DM, niti blizu Portugala, ni u Španiji, ni nigde. Nadam se da ćete moći da me vidite pod ovim svetlom, katastrofa, ovaj mi je osvetljenje trenutno, ono šta da radim. U svakom slučaju, prva stvar je ovaj Balea pena za samopotamnjivanje, za koju sam čula odlične preporuke na internetu, pare koja je da probam, diže mi se ovaj deo pa se onako malo vide grudi, nema veze, spustit ćemo. Tako da sam uzela odmah 2 da nosim, kažem, za Portugal, jer mi to nemamo, pa da isprobam. Vi znate da sam ja luda za samopotamnjivanjem, odnosno samo to kod kuće da radim. Zatim sljedeća stvar, opet sam uzela 2, u pitanju ista kolekcija Baleina. Ovo je Shimmer Lotion, neki losion za telo sa zlatnim šljokicama. Tako da sam isto, neka limited edition je ovo sa jako lijepim mirisom. I ostavlja onako šljokice na telu, tako da sam to uzela da stavljam preko tena kada odradim samopotamnjivanje. Sljedeća stvar, ljudi, kako ovo miriše? Ja vama ne mogu da opišem. Ovo nisam videla ranije u DM-u kad sam bila, u pitanju neki organic shop. Navodno, na prirodnoj bazi preparati, tato ti ovo moraš pomiriti. Aj, molim te, pomiriši ovo odmah. Znači, ovo to, pa nisam mislila da stavim na kameru, nego samo pomirišeš, samo me je otprio. Ovo toliko lijepo miriše na žvaku, na onu penu, onaj candy cane. Ne mogu da vam opišem, prelepo miriše. Ovo je malo skuplja, moram priznati, ova krema je bila 1000 dinara. Ali evo piše, samo najbolji prirodni organski sastojci u ovoj hranjivoj kremi za telo, zove se marshmallow, za trenutne rezultate. Dobro, ovo su neki proteini mlijeka i ulje višnje. Vidjet ćemo kakvo je, u svakom slučaju meni je miris bio top, zbog toga sam je uzela. Zatim, sljedeća stvar, iz iste kolekcije sam uzela i body scrub. Prvo pakovanje mi je preslatko, ja sam budala za pakovanja i sve što izgleda lepo. Tako da sam uzela ovaj peeling da radim nakon što odradim samopotamnjivanje. Svaki put između moram da se peelingujem. Tako da sam iz iste kolekcije uzela i peeling i verujem da miriše isto kao krema. Zatim, 2 paste za zube za decu bez... Bože, kako mi je mozak stade. Bez dodatka fluorida, što meni zubarka u Portugalu konstantno insistira na tome. Tako da im kupujem takve pastice za zube. Tako da, eto, preporuka za ove Alverde pastice za zube za decu. I na kraju, totalno random stvar, Bjankina maska za lice.
Prošli put sam i uzela ovu maskicu za lice za decu i oduševila se, tako da sam i sad uzela ponovo jednu. I sebi sam uzela maske za lice, ova je sa kolagenom. Ova je neka, ne mogu onda ni da kažem, ovo nije srpski, koji je ovo jezik. Dobro, maska za savršen ten, za ujedinjavanje tena kože i sjajan izgled. Ovo nisam ranije koristila, eto, uzela sam da probam Afroditina maska. Ove sam ranije koristila i fantastične su, uvek kupujem iste. Ovo je za posvetljenje kože, It Skin, ovo je hijaluron i ovo je kolagen. I eto, u suštini, to je to što sam uzela, to su neke stvari koje uvek koristim iz DM-a. I nisam uzela nešto previše, treba da se vratimo na leto, tako da ću da dopunim svoje zalihe. I eto, mislim da ću tu i da vam završim vlog. Ustajem noćas u 4, let mi je u 7, tako da vjerojatno neću biti sposobna ni za snimanje, ni za bilo šta. Tako da ću ovdje da vam završim vlog i onda se vidimo u sljedećem. Ćao!